Ja sam Vladimir Rafajlović, suvlasnik sam firme Real House i bavim se poslovima sa nekretninama. U svom poslovanju koristim Facebook. Na kurs koji su držali Ivica i Dimitrije Facebook za biznis, prijavio sam se pre svega da vidim neke nove mogućnosti i da vidim šta bi ja u svom poslovanju mogao da primenim, da popravim. Ovaj kurs pokazao mi je u suštini ogromne mogućnosti koje Facebook pruža, a tiču se primene u nekom biznisu, u poslovanju. Svi mi uglavnom Facebook koristimo za neke naše privatne potrebe, ali zaista velike su mogućnosti korišćenja Facebooka. Korišćenje Facebooka u poslovne svrhe moguće je, ali samo ako ga radite onako kako treba i onako kako se to treba raditi. Dva su načina da ga radite kako treba ili da se edukujete. Ovaj kurs je idealna stvar za to, ili da jednostavno platite nekoga ko je za to stručan pa da vam radi kampanju. Još jednom preporučio bih ovaj kurs Facebook za biznis. Predavači na ovom kursu su zaista izuzetni stručnjaci u svojoj oblasti i nesebično su preneli svoje znanje i nama. Ja pre svega ovaj kurs preporučujem privrednicima, jer ja sam iz privrede, iz biznisa. I na ovom kursu zaista možete pre svega da uvidite mogućnosti, ali i mnogo toga da naučite. Moja preporuka, kurs Facebook za biznis. Zdravo. Sa zadovoljstvom radim ovaj video preporuke za kurs Facebook za biznis koji su radili Dimitri Ostojić i Ivica Penić. Moje ime je Zoran Troter, ja živim i radim u Nišu. Suvlasnik sam i direktor firme Troterland DOO, koja pomaže klijentima da na kraju poslove, jel te, čitave godine poslovanja zadrži što je moguće više novca u sobstvenom džepu, naravno u skladu sa zakonom, dakle bavimo se računovodstvom. Danas je internet oglašavanje zaista postala neminovnost, to su shvatili na kraju i ovakvi kao ja i počeli da traže po internetu čega tu ima šta se može naći. Na taj način sam stigao i do jednog webinara koji su organizovali Dimitri i Ivica, koji je bio besplatan i gde je bilo reči o internetu, oglašavanju, biznisu, kako sve to skockati. On je zaista bio informativan i na kraju tog webinara oni su ponudili svoj kurs, jel te kurs Facebook za biznis, koji je, vidi vraga, trebalo i platiti. Znajući da je po meni, dakle, u svakom slučaju, bolje je naći nekoga ko je nešto što vama treba, isprobao, radio, grešio, pronašao način da te greške prevaziđe i da od toga ima koristi. Dakle, bolje naći takvoga i od njega to direktno naučiti, preskočiti sve neke usputne dečije bolesti i greškice koje se, jel te, dešavaju, a koje mogu i da koštaju. I to platiti, dakle, to je neki moj način. Bez previše razmišljanja, ja sam uzeo ovaj kurs i nisam zažalio. Na kursu je bilo reči, uzmite kurs pa ćete vidjeti o čemu je bilo reči, ali u vrlo grubim crtama. Pored toga što su lepo objasnili zašto je danas potrebno koristiti te kanale, objasnili su i šta treba raditi da bi se postigao željeni cilj, to jest da bi se proizvodom ili uslugom stiglo do novih klijenata. Pored svega toga, oni su objasnili i kako to uraditi, dali su nam gomilu veoma korisnih alata, dali su nam linkove za veoma korisne alate, neki se plaćaju, neki su besplatni, ali u svakom slučaju, jedan lepo zaokružen kurs iz koga se može puno toga naučiti i naravno sad treba sesti i sve to primeniti. Ukoliko razmišljate o ovom kursu, ja ga zaista preporučujem, po meni, donao mi je mnogo više nego što sam za njega platio. To je valjda poenta. Hvala Dimitrije, hvala Ivice, sve najbolje. Ćao, ćao! Dobar dan, ja sam Vladimir Popović i bavim se programiranjem na internetu, tačnije rečeno izradom web sajtova i internet servisa. Jedan sam od polaznika kursa Facebook za biznis u organizaciji Dimitrija Ostojića i Ivice Penića. Vrlo sam zadovoljen onim što sam video, naučio i materijalima koje sam dobio na ovom kursu.
Osnove oglašavanja znam od ranije, međutim, ovim kursem stekao sam jednu širu sliku u sasvim drugačiji način postavljanja i sprovođenja internet oglašavanja, Facebook oglašavanja i kompletne automatizacije u ovom procesu. Zadovoljan sam što smo radili na konkretnim primjerima, znači sproveli smo jednu kampanju od početka do kraja i vidjeli rezultate te kampanje. Nadam se da ću vrlo brzo početi da primenjujem tehnike koje sam naučio na ovom kursu, na promociji svojih proizvoda i proizvoda mojih klijenata. Ovaj kurs bih preporučio svima koji su u ovom poslovanju jer se razlikuju u odnosu na sve ostale kurseve koji se bave promocijom Facebook oglašavanja. Nadam se da ću u buduće sarađivati sa Dimitrijem i sa Ivicom, jer oni su izuzetno dobri, pošteni, korektni momci i od njih može mnogo toga da se nauči. Jednom rečju, pravi profesionalci.